Odbojkašice Spartaka u meču četvrtog kola Super lige dočekuju ekipu Vizure. Očekuje se dobra odbojkaška predstava. Igračice Spartaka žele da nastave pobedničku seriju. Za sada mogu da kažem da sam zadovoljna s ove tri pobede koje su donekle bile i u planu. Dosta smo se mučili, puno oscilacija postoji u igri, ali kažem vremenom će to doći na svoje. Sa druge strane, ekipa Vizure nije počela prvenstvo kako se od njih očekivalo. U beogradskoj ekipi igraju dve bivše igračice Spartaka, Danijela Nikić i Sara Klisura. Igračice Spartaka, iako ove sezone igraju u drugom sastavu, devojke koje su došle daju svoj maksimum. Jako mi je drago što sam došla, jer sam čula sve najbolje o Spartaku, da je dobro organizovan klub i naravno tu su treneri pored kojih dosta može da se napreduje i dosta se dobro radi. Kao i igračice, iako smo mlada ekipa, tu je na primjer evo Kristina Češljar koja igra na mojoj poziciji i od koje mogu dosta da naučim i da saznam neke nove stvari. Utakmica Spartak Vizure igra se sutra u hali sportova od 19:00. Danice koja je igrala protiv Spartaka dobro pamti da subotička publika dosta pomaže i da je uvek protivničkoj ekipi teže da igra. Igrala sam protiv Spartaka i uvek je bilo dosta publike i zato bih pozvala da dođe to da ostane taj broj, ako ne i da dođe što više ljudi. Jer stvarno puno znači, uvek je bilo teško igrati protiv Spartaka jer su imali divnu publiku koja je koliko toliko pravila probleme protivničkoj ekipi.